vam predstavljamo naše današnje gošće. One nam stižu iz Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Kovina i pričamo o sjajnim uspesima koji su stvarili u nekom prethodnom periodu i oni dalje uporno i vredno vežbaju i tokom ovih letnjih meseci nema za sada pauze u Kovinu u KUD-u Mladost. Pa da ih predstavimo. Sofija Kačina, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. Zatim Mina Marković. Mina, dobro jutro tebi, dobrodošla. Dobro jutro. I Jana Laković. Jana, dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro. I da kažemo šef ansambla, tako možemo da kažemo. Danijela Miljković, dobro jutro vama, dobro vi nama došli. Hvala, bolje vas našla. Mi smo, zahvaljujući ljudima iz Kovina i zahvaljujući društvenim mrežama, mogli da ispratimo sve ove sjajne uspehe i sjajne učešće na kojima ste bili. Pa ajde, Danijela, da krenemo možda od Vršačkog venca, to je nešto što je bilo poslednje, ali pre toga ste ostvarili izuzetne rezultate i gotovo sa svih tih međunarodnih predstavljanja folklora ste se vraćali sa nagradama. Jeste, da, baš tako. Sad što smo imali gostovanje na Vršačkom vencu. Učestvovali smo u revijalnom delu gde je njihov nastup baš bio primećen. Predstavili su se vlaškim igrama Crnorečija sa kojima su inače na takmičenju Zlatni opanak koji se održava u Valjevu bili pobednici večeri, a u generalnom plasmanu osvojili su drugo mesto. I jednostavno svaki njihov nastup bude primećen gde god igrali i predstave uvek naše društvo, naš grad u najboljem svetlu. Je li to značajno? Kada pričamo o folkloru, folklor je nešto što je onako vrh u našoj zemlji. Onda kada neko ostvari izuzetne rezultate, to se znači da se ozbiljno radi u tom kulturno-umetničkom društvu. Koliko je za vas značajno što ste se na Vršačkom vencu, to je jedan prestižni festival, naročito što je međunarodno karakter, što dolaze ljudi iz Brazile, iz Kolumbije, pa ste se u revijalnom delu predstavili. A eto, kada pričamo o ovoj nagradi iz Valjeva, koliko je to bitno za vaš KUD? Pa sad ću da vam kažem, videla sam da je ta grupa jako kvalitetna. Želela sam da ih odvedem negde, da osete takmičenje, da vide šta znači konkurencija, a između ostalog želela sam da vidim dokle sam ja stigla. I tamo smo krenuli, idemo da učestvujemo, jednostavno nebitno je šta ćemo uraditi. E onda kad sam videla deca kako to rade, naravno, javljala se ta želja, rekao, ljudi, ja stvarno želim da mi nešto osvojimo tamo. Inače, moram da kažem, Vlaške igre Crnorečja, koreografiju sam radila ja, ali moj saradnik, Filip Paunjelović, čovek koji nam je doneo te korake, jer on radi tu oblast tih vlaških igara. Dosta mi je pomogao što se tiče stila izigravanja i svega. To je ta proba koja je trajala 4,5-5 sati. I to su te igre. Jednostavno, kad smo otišli tamo, kad sam čula deca igraju prva, znaju da im tamo sede gore u žiriju, dok nisu krenuli, ja mislim da nisu znali kako se zove. Kad su krenuli da igraju, ja da sam mogla sreće da poletim, verujte. Znači, perfektni. Da. Bravo. Svaka čast, vi ste bumbari, je li tako? Tako vas zove Danijela. A zašto ste bumbari? Tako vam se zove grupa, je li tako? Kategorija njihovih godina je bumbari. Oni svi imaju po 9 godina. Od 6 do 10 godina je kategorija bumbara na svakom takmičenju. E, oni su u toj grupici. Znači, vi ste bumbari, dobro. Ko će prvi? Ko ima najmanje treme? Sofija, zašto voliš da igraš folklor? Zašto voliš da ideš na probe? Šta ti se tu dopada? Da li kad obučeš te lepe nošnje ili kad se družiš, a tu imaš divne drugarice, pa imaš i divne drugove, pa putujete, ti se to sve dopada? Da. I onda nije problem ni kada proba traje malo duže? Nije uopšte problem. Znači, ti si kad kaže Danijela treba danas da ostanemo malo duže, to je u redu. Dobro. Mina, šta ti voliš u folkloru? Pa, volim to što imamo veliku grupu, to što imam puno prijatelja i svuda baš idemo. I uvek je lepo kada se negde obu, tako? Jel onda imate priliku da upoznate i druge vaše vršnjake iz nekih drugih mesta? Da.
Dobro. A Jana, kad bi ja tebe sad pitala zašto bi ti nekome preporučila da se bavi folklorom, šta bi ti rekla? Zašto je to toliko lepo? Pa, možeš da stekneš prijatelje. I putuje se. Da, putuje se i... I uvijek se nauči nešto novo i vidi da. Nešto drugačije, je li tako? Da. Danijela, moram da vas pitam, osim bumbara, kude mladost, da li ima i starije kategorije? Da, imamo od pre par meseci osnovali smo i školicu folklora. Sa tom grupom radi Anđela Mihajlov. Ovo je kao dečji ansambl, kategorija bumbara, sa njima radim ja. Imamo prvi izvođački ansambl i imamo grupu veterana. I kako ste vi meni, vas tri ste mi rekle, probe imate i sad tokom letnjih meseci, odnosno dok ste na raspustu, tako? Da. Pa interesantno da se ide na folklor i tokom leta. Da. A da li to onda znači će ti vi sad uskoro imati ponovo neki nastup, da mi dođemo da vas gledamo? Da. A gde će da bude taj nastup? U Kovinu. U Kovinu, a kada? Pa ja dolazim na Kovinsku slavu. 26. jula. Će da bude za slavu ili će da bude neki drugi datum? 23. jula, Kovinsko kulturno leto. Inače, aha, počinje da Kovinsko jeste. Kulturno leto. 23. augusta. E, doći će onda 23. augusta. Da, ali ta ćemo biti baš onako desetkovani jer dosta dece je na odmoru. 25. augusta pozvani smo na još jedno takmičenje kod Aleksinca dole i 31. augusta putuju za Rumuniju. Tako da im je taj kraj augusta, sve ono što je bilo između, gledali smo da jednostavno nismo u mogućnosti da prihvatimo, jer sezona godišnjih odmora nisu tu deca i onda to je taj kraj augusta da koliko toliko možemo nešto i da se organizujemo. Tako da nam je taj kraj augusta baš dinamičan ovaj. Onda da mi svakako zapamtimo da u okviru Kovinskog kulturnog leta, videla sam da su izbacili program, tako da će biti prilike da pričamo o tome nekom narednom periodu, poziv da ljudi dođu u Kovin i da isprate sve ono što ćete vi predstaviti, jel tako? Da li će to biti opet na tom platovu ispred kulturnog centra, samom centru Kovina? Jeste, to će biti na platovu. Planiram da pozovem još neka društva da gostuju sa nama. Rekla sam vam iz razloga što smo baš ono desetkovani što se tiče igrača. A inače sad vidim snimak, to je bio prvi dečiji festival koji smo radili ove godine u Kovinu. Bila su nam dva kulturno-umetnička društva iz Vršca, Laza Nančić i Grozd. Bilo je društvo iz Uljme i iz Pavliša sa kojima isto imamo saradnju. Vlade i Jelena su odlične kolege koji uvek uskaču kad treba neka pomoć što se tiče i nošnje i svega i baš imamo izuzetnu saradnju. Ja se iskreno nadam da će biti sadržajnija ta saradnja sa kudovima iz Pančeva, pa da vas onda mi vidimo i ovdje u Pančevo i da naši kudovi idu u Kovin. Prosto toliko smo blizu, pa je šteta da se ne sarađuje. Abrašević je dolazio, kulturno-umetničko društvo Abrašević je dolazio na manifestaciji Stari Lala, gdje je taj deo kulturno-umetničkog programa ja organizujem. Par puta su bili. Ove godine, se pohvalim, bio nam je Krsmanac, bio je Španac i pevačka grupa Zapisi. Sigurno ste čuli za njih. Pružili su izuzetan program. Mislim, toliko je ovacije publike i stvarno je bilo vredno sedeti 2,5 sata i otpratiti sve ono. Pa da, ljudi vole folklor i kada vide one koji su zaista u vrhu, a mi smo inače u svetskom vrhu kada pričamo o našem folkloru i zaista gde god da se pojave naše kulturno-umetničke društvo, to su ovacije, to je onako stvarno jedno uživanje. I u svim tim nošnjama i u svim tim igrama svaki naš kraj donosi nešto novo, prosto to je nešto u čemu zaista treba da se uživa. Pa verujte, kad odemo u Rupu, to su Dani vina, mesto je Gjurik, to je opština Kuvin. Kuvin, ja mislim se kaže na rumunskom. I jednostavno uspostavili smo tu saradnju i idemo kod njih. To je uvek kraj augusta, tada je taj festival. Verujte da naše deca takve ovacije pokupe, a igraju i njihovi, znači učestvuju sa rumunskim igrama, ali naše deca kad izađu dinamičnije igre i sve, mislim, prepoznato publika, verujte.
svakako. Da li to onda znači, Danijela, da im uskoro pripremate neke nove koreografije? Da, da, već za godišnji koncert čeka ih. Radit ćemo isto, Filipa Unjelović treba da dođe, jer verujte, ako hoćete nešto da bude kvalitetno, gledam da sve što radim sa njima bude izvorno, da se ne radi stilizacija koraka, nego da bude izvorno. A taj dole vlaški deo, mislim da nema princa Filip, i dogovorili smo se u septembru mesecu da dođe da uradimo vlaške igre halova, koji će one igrati, i stari ansambl Srpske igre Crnarečija. Odlično. Inače, imate vas tri neku omiljenu koreografiju? Da. Crnarečija. To je ovo što smo gledali, ovo što ste bili najbolji. Da. To je to. To je znači interesantno. Da. Ali komplikovano bilo se nauči? Ne. Znači, one sve mogu. I kad treba da treba... I šta ste još naučile? Šta ste naučile? Ste naučile malo vlaška? Da. A kako ide? Ajde, čujemo. Sve tri. Džika, mojka, mafa, kud, use, nore, nava, zud, da, kuma, vađe, minje, još je žokar, da minje. Bravo, pa vi ste fenomenalne. Ja ću da zapamtim 23. avgust, da dođem na koncert koji će biti u okviru kulturnog leta, u okviru koga ćete nastupiti, i svakako, Danijela, da pratimo što se dešava u Kulturno-umetničkom društvu Mlado. Svakako smo tu za sve vaše koncerte i za sve ove sjajne uspehe i da predstavimo ovako ovu divnu decu koja na pravi način čuvaju tu našu tradiciju. To je najbitnije, da ima ko da je sačuva. Upravo to. Hvala puno što ste izdvojile vreme i došle danas u Buđenje s televiziju Pančevo. Vidimo se uskoro kod vas u Kovinu. Važi? Da. Vidimo se, dobro nam došli. Hvala.